Ljudi, dobro sam, sve je u redu. Ono što je najbitnije, bitno je da je dete koje je sedelo iza mene, da mi je Viktorija okej, da niko nije povređen, vozač nije povređen ili vozač nije kriv. Ja sam sedao suvozaču u mestu, auto je razvaljen, jebe šlibariju, tu smo živi smo zdravi. Ljudi, dobro sam, sve je u redu. Ono što je najbitnije, bitno je da je dete koje je sedelo iza mene, da mi je Viktorija okej, da niko nije povređen, vozač nije povređen ili vozač nije kriv. Ja sam sedao suvozaču u mestu, auto je razvaljen, jebe šlibariju, tu smo živi smo zdravi. Ljudi, dobro sam, sve je u redu. Ono što je najbitnije, bitno je da je dete koje je sedelo iza mene, da mi je Viktorija okej, da niko nije povređen, vozač nije povređen ili vozač nije kriv. Ja sam sedao suvozaču u mestu, auto je razvaljen, jebe šlibariju, tu smo živi smo zdravi.